Možeš si da podražiš svog kolegu, reci mi da li si probala njegov specijalitet burger i kako ti se čini? Jesam i kida, ali stvarno je dobro, stvarno nije zato što je naš, nego je baš dobro. A kaži mi, možda planiraš ti da otvoriš tako neki svoj, započuš neki svoj biznis? Nisam nikad razmišljala o tome, ali možda nekad u budućnosti. Šta bi voljela kada bi započela nešto? Nisam razmišljala čak ni o tome, ali možda neki, nešto slatko, volim slatko, da možda nešto slatko. Znamo da si ti njegova snajka, pa da li im kuvaš i kako se snalaziš u toj ulozi? Super iskreno, baš ga volim, otim ga, jako se lijepo razumemo, uvek mi pomogne ako imam neki problem, tako da. A da li ti znaš kako ga kuvaš? Znam, ali ne kuvam, samo ne kuvam. Kako ćeš da provedeš ovaj dan zaljubljenim? Da li si dobila neki poklon, da li si kupila poklon i da li uopšte slaviš dan zaljubljenim? Pa ne slavim sad nešto kao pretorano, ali ja sad tek idem kod dečka, tako da. Da li misliš da ti on spremi možda neku večeru ili ćete zaponeti burgera, možda uzeti? Pa, bolje burgera, ne znam da, ne znam da spremam. Ja moram da te pitam za frizuru, znači postaje to ono totalni viralni mim, jel ti na kraju zadovoljna frizurom ili nisi? Jesam, naravno da jesam, meni se sviđa, ja sam svakako osoba koja jako puno menja svoju poslu, kao što možemo da vidimo, ali zadovoljno. Jesi videla one mimove, za što si prava? No, mnogo mi smiješno. Ali dobro, ja volim da ispade mim. Pohvalila si Vrespicu za njenu novu pesmu i mnogi su prokomentarisali da su zakopali račne sekire. Kako ti to komentarišeš? Šta daš? Ja i ona. Ona je na primjer rekla za svoju novu pesmu da nije njen stil i da se skrenula s pravcem. Šta misliš o tome što je rekla? Ta pesma mi je jako draga s Darkom zato što je nešto van moje comfort zone, ali to je bukvalno ta pesma bila, mislim, ja nastavljam u svom gasu, u svom zonu, tako da je. Koja je sljedeći bazen koji ćeš nam prodati? Sljedeća pesma, možda pohvalim u menadžer mi nabacio tu pesmu, pozdrav za Make Games, mnogo mi sviđa ta pesma, jedva čekam da čujem. Jel solo ili opet neki duet? Kakva je saradnja bila sa The Singericom? Jako smešna, jako luda i jako je bila u gasu.